Kuc. Dobroveče, dragi ljudi, i dobrodošli u naše novo druženje. Dobrodošli u naš divni izazov, uspeh zašto da ne. Ovo je naš treći dan izazova, vi možete pogledati i one videe od ranije, a možete se jednostavno uključiti. Ovo je tek sjajna isto verzija ovog izazova, zato što možete i ovdje raditi ove vežbe pojedinačno, ali ako krenete onako temeljno od prvog zadatka, zaista mislim da možete doživjeti transformaciju vašeg života. Naravno da ću vas sačekati minut, dva, tri dok vidite da je live počeo i onda lagano idemo u naše druženje. Ja ću samo naravno podijeliti ovaj live na mom profilu. U grupi Zahvalno srce je magnet za čuda, gdje je onako najveći broj ljudi koji su uključeni u ovaj izazov. Pozdrav za Dragicu, ko je tu još sa nama, Zvijezdana. Pa kako ste, dragi moji ljudi, i kako vam se dopada ovaj izazov, kako vam se sviđaju ovi zadatci, kako vam se sviđaju ova naša osvješćivanja, ova naša suočavanja, ovo naše preuzimanje odgovornosti, ovo naše utvrđivanje svrhe. Nije mala stvar, dragi moji ljudi, ovo što radimo. Ja zaista mislim da radimo veliku, veliku stvar, ali to ćemo tek postati svjesni možda kada se izazov tek završi i kada vidimo promjene u svom životu. Jer mi smo obično onaj neverni Toma i dok ne vidimo da se nešto zaista promijenilo, ne vjerujemo baš odmah. Ali dobro, ja vjerujem da će zaista ovaj izazov dati neke rezultate i da ćemo zaista svi imati koristi od njega. Samo da ja utišam ovu muzikicu i da vidimo gdje još trebam da podijelim. Aha, podijelit ću i u našoj grupi za Reiki. Isto mogu da iskoristim priliku da vas pozovem u 21 čas. Ja i moje dve divne duše, nas tri Reiki majstora, radimo grupni Reiki tretman za sve ljude koji se prijave. Besplatni Reiki tretman. Tako da ako želite možete doći u grupu Reiki Dodir duše i prijaviti se tamo. Ili na ovoj mojoj strani isto imate objavu pa možete da se prijavite. Dakle, ovaj live neće biti dug, bit ćemo kratki, konkretni, brzi i efikasni. Nadam se da ste preuzeli odgovornost za sobstveni život, da ste priznali da ste 100% odgovorni za onim gdje se sada trenutno nalazite i nadam se da imate volje, želje i hrabrosti da poželite da neke stvari promijenite. Ja ću dati sve od sebe da vas na što bolji, što lepši, što lakši način vodim kroz ovaj izazov i da ćemo svi zajedno, ja uvijek to potenciram jer ja to zaista volim i zaista sam uverena 300%, da kada neke stvari radimo zajedno, da naša energija je mnogo jača nego kada bi svako od nas radio ovo posebno. I sama ta podrška, sama ova energija koja je među nama, zaista vjerujem da nas onako sve drži skupa i daje nam još više snage. Kažite mi da li se dobro vidimo, čujemo, ili sve ok, kako ste, i mogu li ja da krenem lagano dalje. Čisto ću napraviti uvod za one koji možda ne znaju. Radimo ovaj izazov koji se zove Uspeh zašto da ne, po knjizi Jacka Canfielda. Knjiga je fenomenalna, ona sadrži 64 principa koje primjenjuju uspješni ljudi. Čovjek je 30 godina sakupljao materijal za ovu knjigu, izučavao je ponašanja, principe, vrednosti, stavove, uverenja, sve one bitne stvari koje čine mentalni sklop, duševni sklop, uopšte sve moguće sklopove uspješnih ljudi. Ovaj izazov je za ljude koji žele da od svog života učine nešto izuzetno, za ljude koji se ne mire sa prosjekom, za ljude koji žele i znaju da smo ovdje da živimo jedan lep, jedan izuzetan život, jedan život koji je sasvim ispunjen i da damo svetu neki dobar doprinos, da jednostavno živimo svoju svrhu. Vidjeli ste da nam je prvi zadatak bio da utvrdimo da smo 100% odgovorni za svoj život, da preuzmemo odgovornost za ono gdje smo sada. Drugi zadatak nam je bio da utvrdimo svoju životnu svrhu,
kako bismo kulu koju ćemo dalje graditi, onaj izuzetan život o kome govorim, kako bismo je gradili na dobrim temeljima. Ovaj izazov nije samo za one ljude koji žele uspeh u poslu, nego je uopšte izazov za sve duše koje žele da jednostavno da li hoće da budu najbolje domaćice u kraju, da li hoćete da skinete kilograme, da li hoćete da... Znači, bilo šta što želite da budete uspešni i izuzetni u tome. I imate hrabrosti da... Znači, izazov za hrabre duše. Meni se to jako dopao taj opis, da je ovo izazov za hrabre duše. Jer mnoge duše su nesrećne, mnoge duše onako pate, ali nemaju hrabrosti da preuzmu svoj život u svoje ruke i da kažu dobro, tako je kako je, ajde da vidim šta mogu da učinim. I brane se sa gomilom destruktivnih navika koje onako ne daju dobrog ni njima, ni ljudima oko njih, ali dobro. Svako ima pravo na izbor, a ja sam tu da vam kažem da u svakom momentu života možete da promenite vaš izbor, da je čovjek biće izbora i da nikada niste onako u bezizlaznoj situaciji. Ne postoji nerešiva situacija, kao što ne postoji neizlečiva bolest. Postoji neizlečiv čovjek, čovjek koji ne želi da preduzme neke stvari. Evo, većina ljudi koji su se ulečili od nekih težih bolesti znaju da su morali da preuzmu totalnu odgovornost i da su morali da urade nešto sa svojim životom i da promene pre svega ovo ovde. Ne mislim na lobotomiju i zamenu mozga, nego zamenu načina razmišljanja. Tako da, dragi moji ljudi, ja sam naravno napravila beleške kako ne bih propustila nešto, jer ovdje ima gomila važnih stvari u ovom izazovu i gomila konkretnih stvari. E, to mi se mnogo sviđa kod ovog izazova, zato što nije samo teoretski da vam priča neke lepe inspirativne stvari, nego vam lepo govori korake konkretne. Ako hoćeš da utvrdiš svrhu, uradi to i to. Ako hoćeš da, evo, večeras ćemo raditi, odlučite šta želite, daje vam konkretne korake kako da dođete do toga da odlučite šta želite. Pa ajde da vidimo kako će to da izgleda. Dakle, većina ljudi ne dobije ono što želi jer nisu odlučili šta zapravo žele. E, to vam priča doktor iz te oblasti. U jednom momentu svog života ja sam primetila da bukvalno kada bi trebalo, kada vidim da padne zvezda i kada, znate, ono, treba zamisliti želju, ja u tom momentu bukvalno kao nisam znala šta da zamislim. Bukvalno sam prestala da želim, prestala sam da sanjam, prestala sam da verujem u neke, onako da kažem, dobre stvari. Pomirila sam se, živjela sam neki prosječan život, nekako sam se pomirila kao pa dobro, sve jedno. E pa, dragi moji ljudi, poenta večerašnjeg lajva je da shvatite da nikada nije sve jedno i da prestanete da koristite reči kao što su ne znam, baš me briga, nije mi važno, kako god. Znači, to su prestrašne reči, jer sve što se događa ima nekog smisla, s razlogom se dogodilo, nije kako god, nije sve jedno. Svi jesmo jedno, ja to često isto volim da kažem, ali nikada nije sve jedno. I dokle god vam je sve jedno, živjet ćete neke prosečne živote, živjet ćete nezadovoljno, živjet ćete neispunjeno. Jer jednostavno, kada se ona vatra u nama ugasi, to je nešto prestrašno. Ali ja se nadam da je taj neki plamen ipak, da je neki tračak ostao i da ćemo ga kroz ovaj izazov oživjeti i rasplamsati. Da jedni drugima zapravo prenosimo taj plamen i da ćemo zajedno i tekako da rasplamsamo tu vatru. Znate, kad smo deca, kad ono što poželimo, trenutno mi krećemo, idemo i nema šta, znamo šta hoćemo. Kad jedemo, svi znaju da kad nam se jede, svi znaju da nam se jede. Kad nam se, ne znam, igra, svi znaju da nam se igra. Kad hoćemo neku igračku, cela robna kuća zna da hoćemo mi tu igračku. Znate kako smo puni snova, puni želja, puni onako, tačno znamo bre šta hoćemo kad smo mali i kad smo deca. A onda nam neko kaže, pa nisi dovoljno dobar, pa ne možeš ti to, od toga nećeš moći da živiš. Pa i onda počnu ona kljucanja i uticaj na naš život.
И во едно моменту ми тотално скренемо со свог животног пута, заборавимо и шта смо желели, и ко смо били, и шта нам е било важно. Е, кроз ово што, ову вежбу коју ќемо вечерас радити, кроз ово што ќемо вечерас направити, ќемо се подсетити шта ми заправо желимо. Јер, драги мои луѓе, ако немамо појма шта желимо, како ќемо тоа да остваримо? И зато нисмо среќни, када престанемо да имамо желје, када престанемо да имамо амбиције, када се некако помиримо со судбином злом, е, и онда када се нам сви други криви, ми смо једноставно онда умрли, што би рекол онај Дино Мерлин, умри прија смрти. Ау, како сам го певала, боже мој, ставите оне тампоне уши. И шта ќемо да радимо? Не живите туѓе снове. Какви да будемо? Да, шта радимо? Често смо се плашили да бисмо изгубили нечију љубав ако нисмо остварили снове, ако нисмо остварили очекивања родителја, очекивања пријателја, очекивања партнера. И често смо доносили неке одлуки које не да нисмо ми, него нисмо ми на квадрат. Ево, баш имам пример другарице која е онако уметничка душа, која предивно слика, онако предивно уме и да прави онако фотографије, како се каже, фотоапаратом, а и онако уме баш да слика. И уметничка душа е скроз. И запостала се као књиговодја. Отац је није пустио да иде у уметничку школу и ишла у економску школу и читав живот је књиговодја. И тотално је несрећна, незадовољна. Читав живот ради за друге. И једноставно губи онај сјај. И ја сад пре неки дан причам с њом, па како ти је сад на посл? Запостала се у новој књиговодственој агенцији. Само је рекла, па нисам то ја. Ја сам је рекла, молим те, пробуди се, толико си талентована, толико ствари знаш да радиш, тај твој уметнички талент, то не може, то ни е испарило, то е у теби. Само требаш да се вратиш на свој пут, а можеш у свако момент. И видела сам да је почела озбино да размишля на ту тему и рећи ће вам шта је било са њом. Видим да се буди тај неки пламичак у њој. И тај исти пламичак желим да пробудим и у вама, да вас подсетим ко сте ви заиста. Шта сте заиста волели, шта сте заиста сањали и да одлучите шта желите, драги моји људи. Како да повратите себе, своје искрене желје, како да се поново повежете са вас, са вашом страшћу? Да кренемо опет да ценимо себе, своје одлуке и да не пристајемо на мање. Ми често нешто пожелимо и онда као, па ајде могу некако ќу да најдем компромис. Не правите компромисе са вашим сновима, драги мои луѓе, са вашим желјама, са оним ко ви јесте. Са сваким компромисом ви се удаљавате од себе, од онога ко ви јесте. Па како да будете среќни, како да будете задоволни, како да будете испуњени? И све што вам причам, све вам то већ причам, са аспекта особе која је пролазила и пролази кроз све те фазе о које причам. Не причам вам ја теоретски, ја не умем да причам ствари теоретски. Ја тек кад их доживим, тек кад их прођем, тек кад загазим у њих, могу да вам причам о њима. Тако да, мислим да ми зато и верујете, зато што знате да вам све говорим како јесте. И сад, шта ћемо да ми радимо конкретно? Да, ту је овај автор књиге, Джек Енфилд, навио један диван пример. Каже, раније сматрао да многе ствари у животу не може да добије и мирио се са тим, са неким просеком и са неким просечним животом. Каже, онда је отишао на неку глупу радионицу, наводно глупу, и каже, тамо је доживео просветљење, је толико велики увид да је то било невероватно. Зато никад се не зна, драги моји људи, где ћете чути ону вашу реченицу од које може буквално да вам кликне и да се неке едноставно ствари издогађају и да се ви промените. Шта се десило? Он је одишао на неки семинар и тамо су им поделили неке свески. И свески су биле у боји. Неком жута, неком плава, неком зелена, црвена. И њему се пала жута свеска. Он се згрозио кад је видео жуту свеску јер не воли жуту боју, а плаву баш воли. А плаву имала жена која је седела на столици поред њега. И у том моменту водитељ радионице рекао је, у животу имате права да
Tražite ono što želite. Imate prava da želite stvari koje vam se sviđaju. To je vaše pravo. I on se zamislio na tom rečenicom i pitao je ženu koja je sedela pored njega. Rekao je, izvinite, da li možemo da se zamenimo sa sveskama? Ja volim plavu boju. A ona se oduševila. Rekla, a ja baš volim žutu. Zamenile su se. To je tako jedan banalan, glup primjer, ali toliko dobar primjer kako stvari u životu funkcionišu. A mi često u životu toliko tragamo, toliko se bojimo i za takve neke glupe stvari koje bi nam toliko poboljšale život. Samo da pitamo. A nama kao da će da padne kruna s glave ako samo jednostavno kažemo, a da li mogu ja to da dobijem? Zahtevajte, dragi moji ljudi, tražite, tragajte, probudite se, podsjetite se ko ste vi zaista. Kaže, navike nam često guše želje. I znači imamo neke navike koje totalno su nas ubile u pojam, jednostavno kao roboti. Postali smo onako, idemo i nemamo pojma ni gdje idemo ni šta radimo, jednostavno stvar navike. E pa dragi moji ljudi, te navike možemo lagano i da menjamo. Dopustite sebi da znate i borite se za svoje želje snažnije. To nam kaže Jack Canfield u ovom našem izazovu. I šta nam on daje kao jedan od alata? Kaže, napravite spisak ja želim. I taj spisak krstite 30-30-30. U kom smislu? Šta treba da navedete? 30 stvari koje želite da uradite dok ste živi. 30 stvari koje želite da imate. Naprimjer, hoćete da kupite auto, hoćete da kupite motor, hoćete da kupite bolju kuću. Ovdje 30 stvari koje želite da radite. Ne znam, hoćete da skačete padobranom, hoćete da idete na neko ostrvo, pišite šta god da je. I 30 stvari koje želite biti, ne znam, želite biti motivacioni govornik, želite biti reiki terapeut, evo ja sad navodim moj primjer, to su kada bile moje želje, sada je to moja stvarnost. Ali tek kada sam osvestila šta ja zapravo želim, tada sam krenula da ostvarujem te svoje snove. Dakle, pišemo spisak 30-30-30. 30 stvari šta želimo raditi, 30 stvari šta želimo imati, 30 stvari šta želimo biti. I onda šta još možemo da radimo? Sa nekim našim prijateljem se dogovorimo da nas stalno pita šta želiš, šta želiš, šta želiš. Ili papagaja izdresirajte da vas stalno pita šta želiš, šta želiš. Ili napišite negdje na nekom kartončetu da vas stalno podsjeti i stalno se pitajte šta želite. I znate kako, mi obično u početku prvo damo neke glupe odgovore. Želim Mercedes, želim kuću, želim ovo, želim ono. Ali kako dublje kopamo, tako dolazimo do pravih stvari koje želimo. Želimo da budemo voljeni, da budemo cenjeni, da se osjećamo moćno, da budemo priznati, da možemo da izrazimo sebe. E, to su one želje naše duše. E, kopajte dublje, dragi moji ljudi, da bi došli do toga. I neka vas vaš prijatelj podsjeća šta želiš, šta želiš. I sad, šta još? To su želje koje su izraz naših suštinskih vrednosti, ovo što sam vam nabrojala. Da nas ljudi vole, cene, da radimo nešto drugačije, da se osjećamo moćno. I onda trebamo da smislimo način kako ćemo od toga zarađivati. Moguće je zarađivati radeći ono što volite i dopustite sebi da u to poverujete. Jer tek kada u nešto poverujemo, tek onda to i zaista može da se dogodi. Džabe radimo sve ako unapred znamo da ma nema šanse. Kao, ajde da probam, ali nema šanse da se to desi. I ako mislite da neće da se desi, u pravu ste. I ako mislite da će da se desi, u pravu ste. Pa vi sad birajte šta ćete da mislite. Žurim jer u 9 imam ovaj Reiki tretman, a imam još par stvari koje treba da vam kažem. Spisak 20 stvari. Šta još treba da napravimo? Koje volite da radite, a onda smislite kako biste na tim stvarima mogli da zarađujete za život. To ćemo i kasnije raditi kroz ovaj izazov, ovaj deo kako ćete, ne morate sada. Ali navedite šta volite da radite. Ja sam napisala da čitam, da pišem, da putujem, edukujem se, prenosim drugima svoje znanje, da boravim u prirodi, volim životinje, volim da kuvam dragim ljudima, volim plivanje, more, volim inspirativne filmove, volim da pomažem drugima, volim da isceljujem životinje i ljude, volim da inspirišem ljude, volim da radim videa. I znači, sve to možete nabrojati. 20 stvari koje vi volite da radite. Baš, baš, baš volite.
I šta onda trebamo razjasniti? Razjasniti sebi viziju savršenog života. I kako ćemo to uraditi? Bukvalno legnemo, uđemo u meditaciju, pustimo neku opuštenu muzikicu i razmišljamo na temu posao i karijera. Kakav je posao koji mi želimo, kako izgleda naše radno mjesto, kako izgledaju kolege, naše radno vrijeme, sve do najsitnijih detalja, do sitnih crevca. Onda financije, koliko primamo, koliko trošimo, kako investiramo, sve do najsitnijih detalja. Onda razonoda i slobodno vrijeme, kako provodimo vrijeme sa porodicom, kako se zabavljamo, kako izgleda naše slobodno vrijeme. Zdravlje i fizička kondicija, da li vežbamo, koliko vežbamo, kako izgledamo, do najsitnijih detalja. Znači, pravimo viziju našeg savršenog života. Odnosi, u kakvim smo odnosima sa prijateljima, kakvi su nam prijatelji, kakvi su nam odnosi sa porodicom, sa djecom, sa roditeljima. Lični ciljevi, da li želite da uradite neke edukacije, da se usavršavate na nekom polju, doprinos zajedno. Šta vi možete da uradite da se poboljša vaša okolina, vaša sredina? Da li da organizujete neku humanitarnu akciju, neki humanitarni fond? Nešto od čega će biti bolje i vama i ljudima oko vas. Zbrzala sam ga kao brzi Gonzales, ali oprostite mi. Za 5 minuta krećemo Reiki tretman. Možete doći u grupu Reiki Dodir duše ili ovdje na stranici se prijaviti. Mislim da je bilo brzo, kratko, jasno i efikasno. Znači, cilj ovog zadatka je da utvrdimo šta mi zaista želimo. Pravimo spisak 30 stvari šta želimo da radimo, da budemo, da imamo. 20 stvari koje volimo da radimo, pobrojimo sve živo. I napravimo viziju našeg savršenog života. Posao, financije, razonoda, zdravlje, odnosi, lični ciljevi, doprinos zajednici. Brzo, kratko, jasno. Vidimo se, volim vas puno i vidimo se sutra. Ne znam da li ima neko tu knjigu u PDF-u, meni sad nije ta knjiga pri ruci, zove se, a ja je preporučujem svakom da je kupi jer je predivna, dragi moji ljudi. Mnogo je dobra, mnogo je korisna, mnogo je konkretna. Zove se Uspeh što da ne, Jack Canfield. Ljubim vas, volim, vidimo se sutra. Zadatak broj 4 na sutra čeka. Ćao!